political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the... Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Ivana Ilina, vi pratite aktuelnosti. Donald Trump je novi predsednik Amerike sa osvojenih 277 elektronskih glasova, vodi u većini država, a i po broju dobijenih glasova. Večeras sa nama u studiju su profesor dr. Dragan Petrović, naučni savjetnik. Dobroveče i dobrodošli. Nemanja Antić, ekonomista. Dobroveče. Dobroveče, dobrodošli. I Slobodan Jovanović, novinar. Dobroveče. Dobroveče. Naravno, demokrate se ne slažu sa tim, kažu je rano je da se radujemo, očekuju da će biti nekih promena. Harris campaign officials have warned they believe Trump will, like he did in 2020, declare victory early before all the votes are counted. Obviously, in 2020, he was lying, he lost. Is that something Trump's team believes will happen again? The Trump team is hoping that is not going to happen. I think the bigger question, and who knows with Donald Trump what he's going to do, I think the bigger question is what do Trump allies do on social media tonight, and that's something to watch for. All right, Maggie Haberman, thanks very much. Gospodine Jovanoviću, slovački premijer Fico je čestitao Trumpu i rekao je da je njegova pobjeda poraz liberalnih i progresivnih ideja. Pa ne znam da li on to ozbiljno mislio. U stvari, kad pogledate Zapad, je napravio čitava jedan galimatijas od svega i svačega, pa i pojmova, to znači od semantike. Mislim, ja cenim Fica i ono što on radi i to što je doživeo i to što je krenuo u sudar zajedno sa Orbanom i sa drugima, u sudar sa tom birokratijom Evropske unije i sa pogrešnim usmerenjem čitavim, dakle, to je jedna velika stvar. Ali nisam siguran da on to misli ozbiljno, jer prvo, ne vidim da je to sudar sa progresivnim idejama. Šta je danas progresivno, i to je veliko pitanje. A sa liberalnim isto. Liberalno ima u osnovi slobodu, tako da mislim, to šta se podrazumeva, šta Zapad podrazumeva pod liberalnim, pod desnim, pod levim, to se stvarno više ne može uopšte pratiti iz ugla klasičnog ili standardnog označavanja pojedinih kategorija i pojmova iz teorije, politički i ostalih i sličnih disciplina. Tako da ne znam šta je mislio po tim. Prosto rečeno, mislim da možda se i šalio. Pa to je njihov zapravo liberalni sistem. U tom smislu je i... A to oni tako označavaju sebe. Pa dobro, onda je u pravu u tom smislu. Znači, u jednoj izvrnutoj logici je u pravu. Ali mislim da bilo je danas toliko komentara da ceo svet komentariše ovaj događaj, to je ipak nešto krupno. Čak bi se reklo da se preteruje sa tim, ko da je to sad, ne znam šta, razumete, ko da je to, ko da se birao neki, ne znam, polubožanstvo planete, a ne predsednik jedne države. To su Kinezi rekli onako najmirnije. To je unutrašnja stvar, a mi poštujemo odluku američkog naroda, tačka. A vidit ćemo kako su izgledali poslednji minuti glasanja. Trump koji je molio svoje glasače da ostanu mirni, da ne izlaze iz redova glasanja. Hey, how are you tonight? Good, how are you? I can't take this, the sun actually, I can't. Fantastic. So you can get in the booth now. Thank you. Things out there, but also perfect. All right. 47 Highland Pond Road. Here is, nope. Please go ahead and follow the instructions. I
are Republicans. We're doing really well. If you're in line, stay in line. Don't let them take you off that line. Vote. Stay in the line. They can't do anything about it. And vote. We're going to win it big. Thank you. A vidit ćemo šta sad Faraž govori o Trumpovoj pobedi. On kaže da je mnogo više Trumpovog obeležja u ovoj izbornoj trci nego prethodnoj. There are more Trump signs on the lawn than there were 4 years ago or 8 years ago. He's not quite the feared figure that he used to be. This state is key. From everything I'm seeing, early voting numbers, etc., I still genuinely believe that Trump will take this state. And if he takes this state, I don't see how he can't win the election. Gospodine Petroviću, čuli smo britanskog poslanika. On je uporedio Trumpov dolazak na vlast sa izborima, ponekad kako je bilo sa Čerčilom, zapravo koji je izgubio posle Drugog svetskog rata i vratio se na velika vrata 51. kao premijer. I kao Nobelovac, da. Ovo je značajan trenutak. Inače, što se tiče Čerčila, Čerčil je bio kritičar tadašnje vladajuće britanske politike koja je faktički gurala Hitlera na Sovjetsku Rusiju. To je suština čitave igre i Velika Britanija je u tokom 30. godina pomagala Hitleru da izneveri versajske obaveze od Rajnske oblasti. Dakle, on je na blef sve uzimao, Austriju, Sudete, ponovo vaskrsao vojni rok, okopne trupe, vazduhoplovstvo, mornaricu, što inače nije imao pravo, tako da su mu Britanci omogućili, odnosno tadašnja aktualna britanska politika sa Nevinom Chamberlainom kao premijerom, ministrom spoljnih poslova, Lordom Halifaxom, i ovde je dosta radio Henderson, koji je bio ambasador kod nas i delovao na kneza Pavla, a posle je bio ambasador u Berlinu. Dakle, Čerčil je bio izuzetak i zato je postao slavan, on je sve to kritikovao i on je došao u jednom teškom trenutku kada je nemačka ofanziva na zapadnom frontu već davala rezultate, gotovo izgubljena pozicija, i on je obećao krv, suze i znoj i uz mnogo peripetija, ali sreću da su ušle Rusija i SAD, bez njih Britanija ništa ne bi mogla da učini. U ovom slučaju je ulog veoma veliki. Američki i britanski izbori su često karneval, bez suštine, zato što imate dva kandidata koji imaju vrlo slične stavove, iza njih stoji duboka država, a duboku državu bi mogli da definišemo kao veoma bitan deo bezbednosne, finansijsko-ekonomske, medijske i vojne elite koja se ne menja bez obzira, ili vrlo slabo menja bez obzira na rezultate izbora. Iz toga ti izbori nisu toliko bitni. Sada je došlo do nagumilovanih protivrečnosti u američkom društvu. O tome ćemo više posle govoriti, ja sada ne uzimam vreme. I zaista Trump je američki nacionalista koji je odneo pobedu nad i američkim nacionalistima, ali i mondijalistima. Što je veoma dobro za čovečanstvo, a za nas Srbe, sledeće uverenje. Ja sam, bih rekao sledeće. Amerika nam nije naklonjena. Njihova politika, dakle visoka politika, ne običan čovek, i Britanija, ali Trump je manje zlo. Viktor Orban je takođe čestitao Trumpu pobedu. On kaže da je dolazak Trumpa zapravo mir koji je potreban celom svetu. A világnak pedig a béke reményét. Az év elején abban bíztunk, hogy az év végére a nyugati világban többségben lesznek a békepárti erők, és legyőzzük a háború pártiakat. A Trump je uvek govorio kao i sada, što govori da on nije započinjao ratove, on ih je završavao. But we had no wars. They said, he will start a war. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. But this is also a massive victory for democracy and for freedom. Together, we're going to unlock America's glorious destiny, and we're going to achieve the most incredible future for our people. Yesterday, as I stood at my last stop on the campaign trail, I'll never be doing a rally again. Can you believe it? I think we've done 900 rallies approximately from the, can you imagine?
Gospodine Antiću, kako vi komentarišete Trumpa kao čoveka mira? Imamo izjavu Peskova koji kaže da je Amerika sposobna da okonča situaciju u Ukrajini. Vidite, svako je nevin dok se ne dokaže suprotno. Znači, Trump ima te reference, te bar ratne nevinosti. To ne trebamo da ignorišemo. Mislim da bi bio presedan ako bi on uveo Ameriku u neki novi rat. Takođe, treba praviti razliku između toga Amerika učestvuje u ratu ili samo naoružava strane. Naprimer, on sigurno neće biti imun na to da huška neke zemlje u Latinskoj Americi, u Africi, to se ne računa pod američki rat. Američki rat je, zna se, Koreja, Afganistan, iskrcavanje vojnika, kolokvijalno rat je to za njih, to znači rat. On kad je izabran, praktično berze su skočile u Americi tog dana, Dow Jones 3% po 2%, S&P Nasdaq, to je svakako pozitivno i za jevrejski lobby tamo, i za bankari, i za sve ljude koji ulažu u američke berze. Zašto vam to govorim? To samo znači da će se Trump okrenuti unutrašnjim ekonomskim pitanjima Amerike. Naravno da on kao president elect najveće nominalne ekonomije ima obavezu da na neki način bude i prisutan u svetu, ali on vrlo dobro zna šta znači trgovinski deficit Amerike, javni dug, spoljni dug, budžetski deficit, zaduženost američkih građana, i on će to pokušati da ispegla. Znači, on će se na to fokusirati, mnogo više na američku mondijalističku ekonomiju, a ne na politiku američku mondijalističku. S tim u vezi, mislim da bi mogli da vidimo, mogli bi da svedočimo promenama u odnosu na Tajvan. Ja ću vam samo reći da su, što se Trumpovih Amerikanaca tiče na Tajvanu, da oni tamo vide samo taj TSMC kao nešto što njima stvarno vredi. To je najveći proizvođač čipova za američku industriju. Oni su već namenili dva velika dela, jedno na ostrovu Šikoku, jednu u Arizoni. U Arizoni su već uložili milijarde za preseljenje te fabrike, odnosno za pravljanje klona te fabrike. To urade, oni na Tajvanu samo imaju trošak. Trump je jedan od retkih predsednika koji na Tajvanu vidi finansiranje kompletne odbrane Tajvana i pomorske, i avionske, i ljudstvo i obaveštajne službe kao trošak i kao rast budžetskog deficita. On je ovde izabran kao neko ko bukvalno mora da preokrene te stvari. Poznajući ne lično čoveka, nego te tipove ljudi, oni su prilično tvrdoglavi i tvrdokorni u tome u šta oni veruju. Znači, to nije čovek koga vi možete da platite nekim... On je na vrhu piramide, one Maslovljeve. Znači, ne može biti korumpiran, hoće jednostavno da sprovede ono što je zacrto. Takođe, promena u spoljnoj politici može biti viđena... On bi želeo sigurno da uštedi pare američkih građana u odnosu na finansiranje rata u Donbasu, u Ukrajini, u Rusiji. Ne možemo reći da je on prijatelj Rusije ili da je neprijatelj Ukrajine, daleko od toga, ali sigurno poreski obveznici Amerike neće u tolikoj meri finansirati taj sukob. Ne zato što je on moralan ili zato što on odjednom dobio napad religiozne savesti, već jednostavno te pare se njima trenutno ne isplate i on hoće da smanji trgovinski deficit, javni dug, spoljni dug Amerike, hoće da učini da realni rast nadnica u Americi prati makar realni rast inflacije, a to sa ovim velikim injekcijama širom sveta i štampanjem dolara ne ide mu u prilog. Plus što ima stvarnog ekonomskog problema i kineskog tigra i zemlje BRICS-a koje podrivaju dedolarizaciju globalno. Jedino šta može da spasi dolar, da mu pojača, jeste da uradi reverziju tog trgovinskog deficita i da osnaži dolar. A to neće moći ako invazivno finansiraju tuđe raktove u kome imaju samo možda politički prestiž, ekonomski ništa. Da. Vidjet ćemo sada kako republikanska kongresmenka govori o Trumpu pre pobede. Ona smatra da dolazi neko teško vreme. And so if they're told over and over and over again, every single day in the news, that Donald Trump is a Nazi, Donald Trump is Hitler, Donald Trump is a fascist, Donald Trump is a dictator, right. Donald Trump is losing according to all these polls, what that's going to do is it's going to make his supporters less likely to go out and vote for him. I think winning tonight will be the beginning. To me, it'll be a celebration, but actually it means a lot more because it's time to get to work. And that's when the hard work really begins. Oh, yeah. If he wins tonight, the most dangerous time in our history will start. We have thought the most dangerous time had been the past 4 years or so. That's not true. If President Trump goes back in the White House, it truly will be, in my opinion, something we've never experienced. A Trump obećava jedno novo zlatno doba za Ameriku. And every citizen, I will fight for you, for your family and your future. Every single day I will be fighting for you and
with every breath in my body. I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Gospodine Jovanoviću, kako vi vidite ove Trumpove reči da on obećava Americi jedno novo zlatno doba? Pa znate šta, to sad, to je verovatno jedno preterivanje, ali u svakom slučaju on zatiče Ameriku u jednom vrlo teškom trenutku. Ona je u stanju neke unutrašnje groznice, nervoze, rekao bih građanske pobune. Uostalom, vidite koliko, sa kolikom je razlikom pobedio Trump, to znači da su očekivanja. On je čovjek promene. On je čovjek ekonomije, čovjek promene. I ja bih rekao, nije čovjek rata. A daj Bože da se pokaže da je zaista čovjek mira, to ćemo da vidimo. Ali u svakom slučaju, on u onom prošlom mandatu nije u tom svom političkom, kako da kažem, nasljeđu, nije imao rat, nije započinjao ratove. Tako da u tom smislu bi mogli da poverujemo da neće ni sada da započinje ratove. Ali nisam siguran ovo što smo malo pre, što je kolega rekao da, da to nije američki, recimo, rat u Ukrajini je američki rat. To nije, to za mene uopšte nije sporno. Ja mislim da je to u ovoj emisiji više puta i obrazlagano i potvrđeno i dokazano. To jeste američki rat, čak bih rekao više nego ukrajinski, mislim, jer Ukrajina i Rusija, koliko ja znam, bio sam i u jednoj i u drugoj zemlji u vreme dok sam bio u Skupštini parlamentu, mislim da one nikad ne bi ratovale da to nije proizvela, kako da kažem, made in Amerika, da to nije zapravo proizvedeno onako u bukvalnom smislu te reči, jer su te zemlje bile nasljednice, odnosno izašle iz SSR-a i da su imale međusobne ugovore. Na primjer, ruska flota se nalazila na tlu Ukrajine, odnosno u Sevastopolju, ruska ova crnomorska flota. Onda, da je Ukrajina imala ikakvu ideju da ratuje sa Rusijom, nikad ne bi dozvolila da nuklearno oružje, na primjer, izađe iz Ukrajine i da, evo sad traže neko nuklearno oružje, a tad su ga imali i kao dali, preneli u Rusiju kao pravnom nasledniku SSR-a i tako dalje i tako dalje. Što se Rusije tiče, njoj apsolutno nije potrebna teritorija, ni u kom smislu. Ona ima teritorije više i dovoljno nego, tako da, mislim, nisam primetio ni jedan razlog, niti mislim da postoji ni jedan razlog da one ratuju, da se Zapad nije zapravo prisetio one Bismarkove ideje da se Rusija može pobediti jedino preko Ukrajine ili iz Ukrajine, tako da je krenulo u tu, a taj istorijat zapadnog, kako da kažem, agresivnog odnosa prema Rusiji datira još ko zna iz kojih vremena. Svi znamo i za Napoleona i za Hitlera koji su to pokušali pa su prošli kako su prošli, s tim što zaista nije se dogodilo da kao sada krenu preko Ukrajine, preko bivših republika SSR-a, odnosno pre toga preko Gruzije i tako dalje, ali u svakom slučaju, znači, to jeste po mom dubokom uverenju američki rat i bilo bi jako dobro da naša očekivanja, da Trump kao čovjek mira, eventualno, bar ne krene u dalju eskalaciju tog rata, jer taj rat se nalazi sada u jednom trenutku, u jednom kritičnom trenutku. I samo još jednu rečenicu da kažem, nisam siguran da se za ovih dva meseca ne može dogoditi nešto od strane ovih koji su poraženi na ovim izborima. To krije jednu opasnost i da dovedu Trumpa u neku vrlo nezgodnu situaciju, da on mora da vadi kestenje iz vatre. Nadamo se ipak da se to neće dogoditi, ali ta opasnost postoji. A vidjet ćemo sada u kojim je državama Kamala imala prednosti i nešto o crnačkom životu. So you asked, are there any places that the vice president is overperforming Joe Biden in 2020? So we can show you that as well. We just bring that out here. Harris overperforming in 2020. Holy smokes. There you go.
So let this go away and see if there's anything in the east side there. Literally nothing? Literally nothing. Literally not one county? For some reason right now, are turning tides right now. And I just wonder, what is the big reason? I think personally, it's the duplicity of the Democrats. Mm. The hypocrisy. We're not stupid. The brothers are not stupid. We understand when someone's for us and when someone is not. And it's obvious that the Democratic Party is not for us. Yeah, I can't. Their policies actually strike at the heart of the Black family and the nuclear family. Yeah, so, you know, you were a part of Black Lives Matter. You founded it there. And now you're saying, you're not saying the entire Republican Party. You're saying Donald Trump. So what is it about Donald Trump? Is it the economics? You noted the Black family. What is it going to take for him to shore up this support amongst Black voters? Well, I just think that it's going to take information. A lot of people are misinformed. They don't really understand because they don't educate themselves on Donald Trump as a person and his history. But if they do that, and it's going to take, you know, leaders, educated leaders, getting the word out there, I think that it'll happen on its own and it'll be organic because personally, I love the man. I mean, how could you not like a real man? How could you not relate to someone like that? Kogod da je bio u trci za predsjednika Amerike, Amerika je svakako podeljena na pola, o tome govori bez ruku. Разделено 50 на 50. Если вы сейчас замените обоих кандидатов просто на кого-то другого, кто-то пойдет от демократов, кто-то пойдет от республиканцев. Страна проголосует точно так же, республиканцы и демократы, за своих. Вот за кого вы считаете своими, вот кого бы ни поставили, вы голосуете за них. То есть уже голосуют не за кандидата, уже голосуют за ту часть, которую вы считаете своей. Ту часть страны, которую вы считаете своей. И вот в этом-то и проблема, что раньше выборы происходили не так. Были края, так сказать, крылья, и был центр, за который боролись. Сейчас центра нет. Страна разделилась вот пополам. И в этом смысле это высокая напряженность, потому что нет никакого балансира. Она может сдвигаться вот так вот. И если одна половина выигрывает, то вторая половина считает, что для себя это трагедия. Все потеряно, что делать? Народ, поднимайся. И вот в этом смысле как раз и политическая сложность, что там начинаются какие-то непризнания, начинается дестабилизация, а это выплеснется вовне. Если вдруг будет непонятно, кто же реально выиграл, начнется концентрация вокруг своих. То есть могут на самом деле возникнуть альянсы штатов, которые будут говорить, что вот мы вот это не признаем, вот это не признаем. И появится такая неопределенность. Господине Петровичу, републиканцы су освоили većinu у Сенату, 52 места. Da, ovo je, da kažem, ovo je jedna potpuna pobjeda i mi nemamo nikakvih razloga, o tome sam govorio i bezbroj puta, da se ne radujemo Srbiji uspehu Trumpa. Ono kad sam mi rekao da je on manje zlo, ne vidim neke ozbiljne mane kod njega, ali sama priroda u geopolitičkom smislu Sjedinjenih Država, koji je nastavak britanske politike u istočnom pitanju, je takva da kao što ne možete rešiti kvadraturu kruga, oni jednostavno nama suštinski nisu naklonjeni. Dakle, zbog čega? Njihov planetarni protivnik, verovatno broj jedan, je Rusija. Eventualno Kina može doći, ali Rusija je veliki problem jer je evroazijska sila. A nas, ne samo oni, nego sve zapadne sile uopšte tretiraju kao Slovene, kao pravoslavne istorijske saveznike Rusiji, kao nepopravljivo proruske igrače. A kako je njima Rusija planetarni protivnik, oni prema nama, ali Rusija je moćna, ona se brani. I ako bi mi bili van interakcije sa Rusijom, oni bi lako nas dokrećili. Nama je jedina igra, apsolutno sam siguran to, da se toliko vežemo sa Rusijom, da ona deo svog kapitala geopolitičkog žrtvuje da nas zaštiti. Inače, neke gluposti da se mi odmačinjemo od Rusije, znate, mi smo identifikovani elementima dugog trajanja. I tu jedna vlada, ministar, saopštenja ne znači ništa. Postoje ljudi koji to ne razumeju, koji čitaju stripove ili čitaju dnevnu štampu, ali ovo nauka kaže. I to njihovi štabovi znaju. Dakle, o čemu se radi? Gospodin Trump na prvu loptu sigurno ima određene ideje. Međutim, postoje čitavi timovi koji tu deluju. I profesor Milinović, koji je jedan od naših najboljih stručnjaka za nuklearno oružje, kaže da je u američkom
nacrtu bezbednosti za sledećih 30 godina Rusija protivnik broj 1. Dakle, mi moramo da se otreznimo i da razumemo da ćemo kod Trampa naići na najbolju moguću prezentaciju američke politike. Ali je problem što je ona američka i problem je u ovome što sam govorio to. Naravno, ne znači da mi ne treba da uradimo sve da to poboljšamo. Što se tiče ovoga, ovo je potpuna pobeda i sada se vidi da su neki ljudi neprofesionalno izveštavali proteklih dana. Ja sam se čak ovde u vašoj kući usprotivio jednom izveštaču iz SAD-a, evo tu kod Marića, kad je on rekao da Kamala ima prednost. Ja sam rekao da je to nemoguće i da ono što pratim, to je bilo prošle sedmice, ovako mogu naći. Prema tome, Trump je popularan, Trump nudi alternativu, ta alternativna je dobra za nas, ali moramo da razumemo ovo čemu sam govorio, da će oni uvek, čak i sa Trumpom, ozbiljnije tretirati interese Albanaca, Montenegrina, Zagreba nego naše. Ono što je bolje za nas jeste da nećemo baš biti pepeljuka do kraja. I ako razvijemo kapacitete saradnje sa drugim centrima moći, pre svega BRICS-a, ali vodećih zapadnoevropskih država, mislim da možemo da balansiramo veoma uspešno, što i do sada više manje bilo odlika naše spoljne politike. Komentarišete ovaj najveći gubitak demokrata do sada. I evo, stižu čestitke iz Kine. Vi ste rekli da je ona rekla da je to zapravo unutrašnje pitanje Amerike, ali Trump je već pričao sa nekim liderom. Evo, Petrović je pomenuo to njihovo javno mnjenje. Pravo je čudo kako su američki mediji, vi ste o našim govorili, ja o američkim, izveštavali da je to mrtva trka, da je to pola-pola. U najgorem slučaju, uglavnom su pričali kako demokrate vode. U praksi smo videli da je Trump dobio ubedljivo, nisu završena još glasanja, da kažem to saldiranje, znači su napred, ali vrlo ubedljivom većinom i dobio je ono što oni zovu popular vote, znači 5 miliona glasova je dobio više kad se broje ti nacionalni popularni glasovi, kako ih oni zovu. Prvi njegov mandat, on je dobio elektorske glasove nad Hillary, ali izgubio za minus 2 miliona u tim popular vote-ima. Ovde je bila jedna anketa gde je Kamala dobila više od gospodina Bajdena, ispostavilo se da nigde nije. Vrlo verovatno su Latinosi i Crnci praktično, nisu oni glasali za Trumpa, oni su apscinirali, jer su bili verovatno razočarani njenim smejanjem, njenom neozbiljnošću, nastupom, brzinom, nekom trapavošću i tako dalje. A vrlo verovatno Trump je zbog svega onoga što on jeste, znači showman, mačo muškarac, plav, krupan, to ljudi tamo vrednuju, dreča, prosto verovali ili ne, znači čovek ni u Americi više nije samo homo economicus, on je i homo ludeus, voli da se igra i da se zabavlja, tako da vrlo verovatno on je one koji nisu glasali ni za koga, motivi su u nekom procentu da glasaju za njega, da glasaju na kraju za republikanca. Videli smo da je dobio valjda 5 od 7 praktično tih kolebljivih država. Biće jako zanimljiva ta njegova geopolitička strategija. Pridružujem se Petroviću što je rekao da vrlo verovatno će neki timovi da vode njegovu spoljnu politiku s obzirom da on ima više takta i stila i interesovanja za unutrašnja američka pitanja i za pitanja koja se tiču američkih kontinenta, Kanada, Amerika, Meksiko, oni imaju, to mi ovde ni nemamo pojma, mi smo na putu za Evropsku uniju, najveći trgovinski ti ugovori i bezbednosti su upravo Kanada, Amerika, Meksiko, Latinska Amerika, pa ono što se prelije kači Evropu, Aziju, mi obrađujemo samo eurocentrične te pojave iz ugla Amerike. Biće zanimljiv njegov odnos sa Pentagonom i sa tom vojnom industrijom, vi znate da je on kao demokrate su uvek na strani CIA, a republikanci na strani Pentagona, on je kao protiv rata, a vi znate da Pentagon i kompanije koje prave lovu na ratovima praktično ne mogu bez toga. Vrlo verovatno će oni možda započeti neke ratove kojima neće učestvovati. Znam da je gospodin Slobodan ovde rekao da je ukrajinski rat američki, vrlo verovatno ima argumenta da jeste tako, ali ja ga ipak vidim američki samo s američkim parama, a ta količina para ima ograničen izvor. On se zove ili neograničena inflacija, ili javni dug, ili pad kreditnog rejtinga, ili bežanje stranih investicija iz Amerike u neke Rijade, Dohe, Berline, Londone, Moskva, Peking, vi ste o BRICS-u pominjali. Šta vi mislite da će privatni kapital, on nije zaljubljen ni u Chicago, ni u Illinois, ni u Trumpa. On je zaljubljen u najbolje prilike. Ako se te najbolje prilike kloniraju sutra u Rijadu, Petrogradu, Shenzhenu, Hong Kongu,
desetine hiljada milijardi nečega će, privatnog kapitala, preselit će se iz SAD-a u druge centre finansijske moći. Trump to zna, zato on mora da čuva tu finansijsku stabilnost Amerike kao najbolje zemlje za ulaganje. Ako neograničeno finansira ratove iz kojih ne može da izvuče, ne može da izvuče zaradu. Vi kad date 100 milijardi, postavlja se pitanje, kad ćeš ti 200 milijardi i 100 da izvučeš? Pa nije to ulaganje od 5000 evra da ja kao zarazam, što je veća cifra? Teže je napraviti lovu. Vi danas na planeti Zemlji, efektivno, nemate gde da uložite novac od 100 milijardi dolara da kažete ja znam očekivanu stopu zarade i povrata. Uopšte nije moguće. Oni su već prebacili tu cifru. A kako sada komentarišete njegove reči koje je prije izvesnog vremena rekao Kotakera da će razdvojiti Rusiju i Kinu? Dobro, mi svi znamo uvođenjem sankcija Rusiji da je praktično malo ovako negativna kovanica Rusija gurnuta kao zagrljaj Azije. Prvo, Trump bi morao da zna da su te zemlje hiljadama godina jedna do druge. Trump bi morao da zna da je Kina, nema resursa, ima veliku, ima da kažemo neku robnu industriju, ima trgovinu i ona je po prirodi stvari energetski zavisna od Rusije. Znači, nema načina da to može da se raskači. Druga stvar, ako bi, na primjer, Rusiji bile ukinute sankcije, ja verujem da bi Rusi jedva dočekali malo da se oslobode od Kine. Znači, Trump vrlo verovatno, raskidanje Rusije od Kine bi morao da balansira onim puštanjem krvi na pacijentu, znači da im pusti i Severni tok 2 i snabdevanje Evropske unije, da ih vrati na legalno, legitimno, zakonito međunarodno tržište i TNG-a i nafte i gasa i uglja i svega onoga što je Rusija zauzimala. Jer ako se to ne desi, Rusija će svoje petogodišnje, desetogodišnje, pedesetogodišnje planove, ona je evroazijska sila, ovde smo čuli, od uvek bila, ali ako budu pravili pedesetogodišnje planove, ne za Evroaziju, već za Azijo-Pacifički region, veliko je pitanje šta će ostati u Evropi i u Americi. Da li je najveći takmac Amerike Rusija, verovatno u nekom vojnom sukobu, da, ali vezano u trgovini je to Kina. Tako da rak rana za Trumpovu administraciju jeste neograničeno veliko savezništvo Ruske federacije i Narodne republike Kine, s obzirom da te dve zemlje nemaju prljavu istoriju. Čak su im Rusi pomagali u drugom ratu, oslobađali ih od Japanaca, delili su komunizam, pomagali su se, imaju sada razmenu, svašta nešto. Znači, to je jedino šta može, jer Rusija plus Kina, to je mnogo jače od Amerike. Ne samo u ekonomiji, strateški, politički i jače u onom smislu. Ovde priča nije o njima, oni su uvek antagonisti. Priča je o ovim neutralnim zemljama, a neutralne zemlje će po prirodi stvari gravitirati na alfa državu, a to je Sino-Rusija, kako oni zovu tamo. A vidjet ćemo sada kadrove Tuge iz štaba Kamale, vidjet ćemo i Trumpov štab kako je izgledao. Should have stayed. Would a white male have done better? Sam Brown, watch party, a lot of optimism in the air. Or John Biden should have stayed. Would a white male have done better? A Trump je danas u svom prvom obraćanju čestitao i potpredsedniku Amerike, čestitao i svoj supruzi, čestitao i Elonu Musku. I want to be the first to congratulate our great, now I can say, vice president-elect of the United States, J.D. I appreciate you allowing me to join you on this incredible journey. I thank you for the trust that you placed in me. And I think that we just witnessed the greatest political comeback in the history of the United States of America. Buddy, so I just wanted to thank you very much for that. And you have some great senators and some great new senators. And it also looks like we'll be keeping control of the House of Representatives. And I want to thank Mike Johnson. I think he's doing a terrific job.
I want to also thank my beautiful wife, Melania, First Lady. Who has the number one best-selling book in the country. Can you believe that? A new star. A star is born. Elon. Now he is. Now he's an amazing guy. We were sitting together tonight. You know, he spent 2 weeks in Philadelphia and different parts of Pennsylvania campaigning. You know, he sent the rocket up 2 weeks ago. And I saw that rocket, and I saw it coming down. I saw it. It was, when it left, it was beautiful, shiny white. When it came down, it didn't look so pretty. It was going 10,000 miles an hour, and it was burning like hell. I said, what happened to your paint job? He said, we've never made a paint that could withstand that kind of heat. But I saw it come down and turn around. And it was, you know, it's like 22 stories tall, by the way. It looks a little smaller than that, but it's big. And it came down and down, and you saw that fire burning. And I'm saying, only Elon can do this. It must be an Elon. And I tell the story. I told it last night. I had a man on the phone. I had the screen muted, no sound. I was talking to a very important man, happens to be here. And that very important guy, one of the most important people in, I would say, the country, actually. Gospodine Ivanoviću, kako komentarišete ove reči da je rođena nova zvezda Elon Musk i kako vam sada zvuče reč evo potpredsjednika Amerike koji je rekao pre godinu dana da mu nije bitno šta se dešava u Ukrajini? Pa ja bih pre podržao ovo što je Fico rekao, što je malo pre emitovano. Verovatno je to neki drugi deo njegove izjave da će Trump smanjiti financijsku podršku Ukrajini. A to je već, ako se to dogodi, ako se ta njegova predviđanja ostvare, a to je već znak da bi taj rat mogao da ide u nekom pravcu deeskalacije, odnosno nekakvog završetka ili nekakvog mirnog raspleta, kako da kažem. Tako da, Trump je čovjek ekonomista, ja kažem, on je čovjek ekonomije, čovjek promjena i ajde da kažemo čovjek mira ako se to ostvari. Najmanje sam siguran ovo posljednje, ali u svakom slučaju kao ekonomista on je sklon štednji. Znate, mislim, on negde mora da uštedi. Amerika je zadužena koliko beše ono 35.000 milijardi ili 40, sad više ne možeš ni da čovjek da prati te promjene u njihovim ciframa i zaduživanjima. Ali on negde mora da nađe taj novac da bi omogućio ovo što predlaže i što zagovara i što će doneti prosperitet Amerike. Naravno, to nije samo štednja, ali je to jedan od, sigurno od jedan od, niko se nije obogatio od tih multimilijardera, da pri tome nije štedeo, ko je rasipnik, ne može da bude bogataš. Prema tome, ako se ovo ostvari, znači to bi moglo da znači veliku promjenu. Ja mislim da je u stvari ovaj izbor Trumpa i ovo trenutak koji bi mogao da znači jednu veliku promjenu u svjetskim relacijama i svjetskim odnosima. Jer prethodna administracija na čelu sa Bidenom, pa i sa Kamalom Harris, koja je bila potpredsjednik, ona ne može da bude politički nevina i nedužna, stvar je dovedena do samog, ja bih skoro rekao, na ivici nuklearnog sukoba. Do ivice nuklearnog sukoba. Ili do ivice velikog rata, znači rata posle koga nema povratka. Sad je to na nekoj, po mom mišljenju, klackalici i verovatno je dobar deo svetske pažnje upravo usmeren i, kako da kažem, svi su, veliki broj njih je, a naročito mi Srbi su bili, kako da kažem, radosni i navijali za ovu vrstu ishoda i ovu promenu, kako bi se svetski odnosi s jedne strane relaksirali, jer vode se dva vrlo nezgodna, vrlo opasna, vrlo velika rata. Nikada nije bilo rata do sada između dve nuklearne sile, jer se mislilo, verovalo u teoriji i u tim bezbednosnim krugovima da taj rat nije moguć. Međutim, on je moguć, on se događa.
I takav rat uvek može da eskalira u pravcu atomskog sukoba. S druge strane, vodi se jedan, ja bih rekao, počeo kao pomoćni rat koji treba da utiče na ovaj glavni sukob, taj na Bliskom istoku, koji opet se izmakao svakoj kontroli i to je otišlo u jednu veliku eskalaciju za koju se teško videti kako će se to završiti i gde će to da stane i da li će uopšte da stane. Tako da su svi na neki način, ceo svet je na neki način uplašen tim razvojem događaja koji je zapravo potekao, hteli mi to da priznamo ili ne, iz Amerike. I jedan i drugi. I ministarka spoljnih poslova Nemačke je čestitala Trumpu na pobedi. Die Amerikanerinnen und Amerikaner haben gewählt. Donald Trump hat die Wahl gewonnen. Dazu gratulieren wir. Deutschland, Europa und die Vereinigten Staaten sind engste Partner und Verbündete. Dabei ist unsere transatlantische Freundschaft seit jeher nicht auf eine Partei gebucht. Zugleich ist das Wesen von Demokratie. Nach Wahlen justieren sich sowohl innenpolitische Verhältnisse als auch außenpolitische Beziehungen neu. Deutschland wird auch für die künftige amerikanische Regierung ein enger, verlässlicher Verbündeter sein. Das ist unser Angebot. Dabei gilt, wie in jeder guten Partnerschaft, dort, wo es ohne Frage politische Differenzen gibt, ist ein ehrlicher und vor allen Dingen intensiver Austausch wichtiger denn je. I Dodik je slavio pobedu Trumpa. Dobro, hvala vam. Hvala, važno je da smo pokazali da možemo biti mobilni. I da znamo i da ono što je dobro za nas da to obilježimo. Dakle. A mi na vezi imamo gospodina Vladana Ivkovića koji nam se javlja iz Teksasa. Gospodine Ivkoviću, dobar dan, hvala vam što ste to večera sa nama. Dobro večer vam u studiju. Vi ste u Teksasu, najkontroverznijoj državi u Americi koja je pomogla Trumpu sa 40 glasova. Možete li da nam kažete vaše utiske sa ovog glasanja? Pa, Teksas je kontroverzan na više načina, ali što se tiče izgleda koje je Kamala Harris imala u Teksasu, oni su bili vrlo mali. Oni obično govori o tim državama klackalicama koje se uvijek kolebaju. U Teksas to nije bio. Teksas to nikad nije bio. Tako da, Teksas je podijeljen na urbane i ruralne zone i u urbanim zonama dominiraju manjine i da kažem tako liberalni demokratski glasači, međutim to ni ovog puta nije uticalo na krajnji ishod. Što se tiče tih država klackalica kojima Teksas ne pripada, iznenađujuće za mnoge je bilo to što, evo vidjeli smo, bar do kraja će da bude tako, da je Trump, tako, kao što kažu, pomeo svih sedam država klackalica, a pojavili su se još dvije ili tri koje niko nije računao u klackalice, a mogu tako da se nazovu: New Jersey, ogromno iznenađenje, New Hampshire takođe ogromno iznenađenje, pa i Virginia. Ja sam govorio i ovde, čini mi se, u nedelju, da bi Virginia mogla da bude klackalica. New Jersey, kao što kažem, New Hampshire su velika iznenađenja. Što se tiče samog Teksasa, u Teksasu je bilo i govora o porazu ili pobjedi Teda Cruza, vrlo važnog senatora, ni to nije dovedeno u pitanje nikada, komotno je pobjedio, tako da je Teksas dobitnik ovih izbora, ali nije se ni mislilo da će biti drugačije. Posebno je dobitnik posle, naravno, pobjede Trumpa i onog govora koji je održao sinoć, gdje je potencirao naftu, i vjerujem da će to Teksasu da bude po volji. A koji su vaši najjači utisci? Da li očekujete da će biti neki, pošto po statistikama koje smo mi ovde gledali, da svaki četvrti građanin očekuje da će biti nekih nemira eventualno? Pa iznenađen sam što nema nagovještaja nemira. Kamala Harris je prije možda 45 minuta, sat vremena, zvala Trumpa, čestitala mu pobjedu. Za par sati će da se obrati javnosti iz univerziteta gdje je štab, u Washingtonu, Howard univerzitet,
koji je pohađala, tako da što se tiče nje, ona je izgleda završila svoju priču. Što se tiče nemira, pa ja sam očekivao da s obzirom na to koliko je slab kandidat bila Kamala Harris, da njena struja, da ta politička moć koju zastupa Demokratska stranka ima neki alternativni plan. Naravno, nije isključeno da ga ima, daleko je do 6. januara ili do 20. januara, znači glasovi se tako oni kažu sertifikuju 6. januara u Kongresu i 20. je naravno inauguracija. Daleko smo od toga i nije isključeno da se nešto pripremi kao neka vrsta diverzije. Sad, ono što je najjači utisak ostavilo na mene je ta neka tišina koja je propratila izbore. Mogu da kažem da je brojanje glasova po državama, kako su i televizije prenijele, bilo prilično dosad. Kad je Trump dobio Sjevernu Karolinu, bilo je jasno da, kad je onako lako i brzo dobio Sjevernu Karolinu, bilo je jasno da kako se ide na zapad, da mu put neće biti toliko trnovit. Još je jasnije koliko su pokradeni izbori 2020. godine, jer evo sada Kamalini sljedbenici govore o nestanku 20 miliona glasova. Ne radi se o nestanku, radi se o krađi 20 miliona glasova 2020. godine, što je sad postalo očigledno, jer ako Kamala nije mogla ni da priđe onoj cifri koju je prišao Biden, interesantan je podatak da ni u jednom okrugu u Americi, ali ni u jednom okrugu u Americi, Kamala nije postigla bolji rezultat od Joe Bidena, što je za nju katastrofalno, ali što govori o tome da je ovakav ishod trebao da se desi i 2020. To je na mene ostalo najjači utisak. Potvrđeno je da je 2020. da ono što je prikazano nama da se nije moglo desiti. A da li se govori o funkcijama koje će dobiti Elon Musk ili Kennedy mlađi? Pa govori se, ali to su sada nagađanja. Elon Musk i Trump su i ranije razgovarali o nekom novom ministarstvu, kako bi se to prevelo, državne efikasnosti. Znači jedno praktično revizorsko ministarstvo ili agencija, ne znam na kom nivou bi ga formirali, koje bi se bavilo uklanjanjem korupcije iz državne uprave, uklanjanjem suvišnih troškova, izbacivanjem agencija, službi, pojedinaca koje parazitiraju na državnom aparatu. Toga je mnogo i vjerovatno da, ako se o tome tako govorilo, Elon Musk je veliki državni kontraktor, veliki državni preduzimač, ima svemirsku službu koja parira NASA, možda je jača od NASA sada, i Trump se time hvali, time šta može da uradi Elon Musk što se tiče samog istraživanja svemira. Naravno, Elon Musk ima tu svoje interese. Da li će, ako su govorili o tom nekom ministarstvu državne efikasnosti, to će i da dobije. Ili će bar značajno da utiče na to kako će to da izgleda i ko će da bude na čelu tog ministarstva, jer teško je očekivati da tako zauzeti čovjek kao Elon Musk nešto tako preuzme na sebe, ali će postaviti nekog svoga koje je manje zauzeti. S druge strane imamo Roberta Kennedy juniora kojemu je također nešto obećano, možda ministarstvo zdravlja, da li je to najbolji potez, ne znam, on će nešto dobiti, sad on će vjerovatno dobije ono što njemu najviše odgovara. Po meni, ja mislim da mu najviše odgovara neka od jakih agencija unutar ministarstva zdravlja, Agencija za kontrolu hrane i lijekova, recimo, Nacionalni institut za zdravlje, tako da vjerovatno ću mu dati, Trump je sinoć to rekao, jutros, da će mu odriješene ruke da se bavi pitanjima zdravlja sve dok ne zadire u pitanja nafte i energije. Jer Robert Kennedy se bavio i drugim ekološkim pitanjima osim zdravlja. I Trump je bio jasan, ne može da se bavi naftom jer mi hoćemo da kopamo, mi hoćemo da zaradimo od toga i mi smo najjači u tome, tako tim riječima je to rekao, tako da Robert Kennedy ne treba da zadire u to. Sad imamo druge ljude koji će biti značajno uključeni vjerovatno u vlast, kao što je Tulsi Gabbard, kao što je Vivek Ramaswamy, velike nade republikanske stranke, iako je Tulsi tek prešla u republikansku stranku, niko to ne radi džaba, znači nije išla nije se takmičila u izbornom ciklusu, tako da vjerovatno očekuje neku poziciju. Šta ona može da radi? Može da radi masu stvari, ona je i vojnik i oficir, može da bude i ambasador,
tako da ne znamo, vidit ćemo, svašta se predviđa. Ono što se meni sviđa od onog što sam čuo je da bi možda nekom igrom političkom ministar pravde Teksasa mogao da postane ministar pravde Sjedinjenih Država. To bi bio značajan pomak u odnosu na to kako izgleda ministarstvo pravde danas. I taj čovjek nije previše poznat srpskoj javnosti posebno, ali je izuzetno odlučan u suzbijanju svih onih pravnih i političkih namjera ultraliberalne strane američke političke scene. A da li mislite sada da zbog nezadovoljstva demokrata može da se ponovi Kapital i 6. januar? Pa sad ja sam teoretičar istine, a neki mogu to da nazovu i teoretičarom zavire, što se tiče 6. januara koji se desio 2020. Na čelu tog incidenta su stajali FBI agenti ili ljudi bliski FBI. To se sad zna. Ljudi koji su poginuli u tom incidentu, poginula je samo jedna žena, a policajci Capitol Hilla su umirali ili se samoubijali u kasnijim danima. Tako da je to bio jedan insceniran događaj koji možda se ponovi i sutra i 6. januara ako neko želi da ga inscenira. Ko bi to želio, ne zbog čega, to mnogo stvari možda se desi od sad pa do tada. Ja vjerujem u pripremanje, kako da kažem, grupacija koje su spremne na nasilne akcije, s kojim ciljem, da li zbog same destabilizacije, pravljenja problema Trumpu, ili da bi stvarno proizveli neki efekat i izazvali šire nemire, to ne mogu da kažem. Gospodine Ivkoviću, hvala vam što ste bili večeras sa nama. Poštovani gledalci, mi idemo hvala dalje da vidimo Elon Musk kako savjetuje omladinu da rađaju decu. What advice would you give to the younger generation wanting to start a family? I mean, my advice regarding starting a family is start immediately. Yeah. You know. I think people worry too much about having kids, and sometimes it's difficult to make ends meet and whatnot. But honestly, there's really no time like the present. Just have kids, you won't be sorry. It'll work out. On je kao i Trump, eto danas u obraćanju su se najviše oslonili na te tradicionalne vrednosti i porodicu. Sada ćemo vidjeti slike iz Moskve i slike Bogorodice. Нужно всегда с большим уважением относиться к религиозным чувствам людей. Это очень важно. Это должно проявляться в деятельности государства в нюансах, во всем. Первое. Второе. У нас светское государство. И именно из этого мы должны исходить. У нас многоконфессиональное государство. Но есть определенные правила общесветского государства. У нас церковь отделена от государства. И мы, вот это очень, очень важная составляющая нашей жизни. На сегодня и на завтра. И третье. Надо посмотреть, как такие вопросы решаются у наших соседей. Скажем, в европейских государствах, и все станет ясно. Но делать это нужно спокойно, в приемлемой форме, чтобы никого не обижать, в дискуссии с представителями религиозных конфессий. Я видел, как некоторые уважаемые, в том числе и в исламской среде люди, высказываются, И говорят о ценностях того, что мы живем именно в светском государстве. Почему? Потому что если мы позволим куда-то сейчас двигаться в другую сторону, то, вот внимательно попрошу слушать, у нас почти 80 с лишним процентов людей, которые формально или неформально относят себя к православию. Это значит, что по факту жизни, если не будут все равны и не будут проявлять светскость нашего государства,
все остальные представители всех других даже традиционных религий, так или иначе, в недалеком будущем будут чувствовать себя ущемленными. Лучше пускай все чувствуют себя равными. Это первое. И второе. Значит, я бы все-таки подумал о том, чтобы... Ну, подумать об этом можно именно на региональном уровне, а может быть даже на муниципальном. О том, чтобы вводить единую форму одежды. Не обязательно, как в Советском Союзе, одна на всю страну, но в регионах вполне можно вводить такую единую форму одежды для школы. Потому что здесь есть проблема не только религиозного представительства или внешних атрибутов религиозных. Есть и чисто житейские вещи. В условиях рынка люди живут по-разному, такой уравниловки уже нет. И, наверное, это не очень приятно, когда одни дети приходят одеты, так, мягко говоря, шикарно, а другие совсем, мягко говоря, скромно. Все-таки в таких коллективах никто не должен чувствовать себя человеком второго сорта. И будет лучше, если в регионах и муниципалитетах подумают о введении единых стандартов одежды. Здесь ничего страшного нет. На мой взгляд, это очень хороший пример, который реализован был, практика, которая была реализована и в Советском Союзе, да и в наших соседей, даже в очень уважающих себя и признанных в мире учебных заведениях, в том числе и в высших учебных заведениях, есть форма. Это как-то плохо, что ли? Нет. Наоборот, это традиция. И это хорошая традиция. Gospodine Antiću, ceo svet se nekako sada okreće tim tradicionalnim vrednostima. Izgleda će to biti zaista jedna baza budućnosti. Apsolutno da. Pre ovih američkih izbora videli smo pobedu centrističkih i desnih partija u Evropskom parlamentu i na nekim nacionalnim državama u Evropi. Ja mislim da je Trump pobedio, na primjer, jednu godinu dana pre, da on je praktično srušio tu paradigmu. Čitava se paradigma sada menja. Znači, Putin je oduvek imao tu priču na krv, tlo, zemlja, nacija, pravoslavlje, rodina, odbrana i tako dalje. Trump je to sada zakucao, ove ostale nacije će samo praktično da se nadovezuju na to. Pričali smo o Americi kao jednom podeljenom društvu i ovako, malo mi se nije dopalo da kao Amerika je podeljena i svi na tome vide kao neki negativni predznak. Jeste ona podeljena na bogate i siromašne, na došljake i meštane, na levu i desnu obalu, unutrašnjost u odnosu na peripetiju, ali to nije nužno loše. Imate migrante koji dolaze, na primjer, u Ameriku i oni donose svoje vrednosti. Te vrednosti uglavnom nisu tradicionalne iz ugla Amerikanaca, ali da je Amerika neka uravnilovka, ti migranti tamo ne bi ni dolazili. Oni gađaju urbane delove New York, New Jersey, Kaliforniju, Boston, Washington, Miami i to je to. Druga stvar, ovde je Putin pričao o tim uniformama. Amerika ima jedan drugi koncept tih tradicionalnih vrednosti. Vi kad upišete tamo Ivy Ligu, neke od njihovih najboljih univerziteta, na tom univerzitetu svi su uravnilovka, svi su vrlo slično obučeni. Znači, oni su napravili savršeno puritansko-kastinsko društvo, gde u tvoji kasti, koju si staležu, koji najviše zavisi od para, ti praktično si isto odeven i nema praktično nikakvih mešanja. Takođe, ta poreska politika Amerike, gde kao bogatima se izlazi u susret, ona isto nije nužno loša, jer vi kad biste možda, kako Bernie Sanders kaže, pošteno oporezovali Ilona Maska, on ili ne bi postojao, ili bi bio u nekoj drugoj zemlji. Znači, ne postoji pravednost ex nihilo. Ona ima svoju levu i desnu stranu. Vladimir Putin je pokušao na jedan drugi način da, treba reći takođe, da je Putinu mnogo teže da upravlja Rusijom nego Trumpu Amerikom, s obzirom na bibliodiverzite nacija, naroda, jezika, običaja, kultura i ratnih sukoba u tom Sovjetskom savezu koji su bili. I njemu je mnogo teže da pripremi te disparitete. Lep je način da uvedu uniforme u škole. Turska je to takođe, čini mi se, počela da uvodi u nekim školama. Sad drugo je pitanje koliko će to da se odrazi na neke druge negativne efekte, da li će možda omladina... Vi sad ne možete imati demokratiju, želim da imam rok frizure, ljudi se tetoviraju sve češće i tako dalje, a s druge strane ih stavljaš u jednu istu boju. Takođe, masa je rađena bihevioralističkih eksperimenata gde mozak potpuno drugačije radi. Ako sam
ako se ponašam po nekom normativu, a tu spada i ponašanje oblačenja. Međutim, ako sam slobodan, postoje ljudi koji su kreativci, koji ono imaju jak izražen ego, oni daju svoj maksimum, baš ako nisu po nekom šablonu, ako imaju neku slobodu da se i obuku i iskažu i pokažu na neki način koji nije profisan. Lepo je što su imali iste uniforme u Sovjetskom savezu, baš lepo, ali moram reći da možda i zbog toga učenici, đaci, fakultetđije iz tadašnjeg SSR-a nisu baš imali neki veliki preduzetnički dar, duh na inovacije i nove invencije. A mi na vezi imamo gospodina Aleksandra Šešelja. Aleksandre, dobroveče. Prvo želimo da vam čestitamo zato što ste upriličeni ordenom, zapravo ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov vam je dodelio orden za doprinos jačanju mira. Želimo prvo da nam kažete vaše utiske, gde se sada nalazite i na koji način je to upriličeno? Dobroveče, hvala vam. Ja se nalazim u Moskvi, učestvujem na međunarodnom forumu, Jaltinskom međunarodnom forumu koji se održava u Moskvi, koji je jedan tradicionalan skup koji se inače održava u Jalti na Krimu, ali imajući u vidu okolnosti, poslednjih nekoliko godina se održava i organizuje u saradnji sa Ministarstvom spoljnih poslova u Moskvi. Ovde je prisutno više od 100 učesnika iz nekih 70 zemalja sveta, iz raznih sfera društvenog života, od politike, kulture, medija, do naravno predstavnika određenih organizacija. Ja sam danas imao tu čast i zadovoljstvo da primim orden za doprinos jačanju mira koji mi je svojim ukazom dodelio ministar Sergej Lavrov iz ruku zamenika ministra Igora Kapirina danas na ceremoniji koja je održana na početku ovih susreta. Kao što je verovatno našoj javnosti poznato, ja sam već skoro 10 godina član Međunarodne organizacije Prijatelji Krima i Međunarodne organizacije Crnomorska asocijacija za saradnju, koje su stacionirane u Jalti na Krimu i pre svega su se bavile zaštitom ljudskih prava i podizanju svesti uopšte međunarodne javnosti o položaju građana Krima koji su se tada našli pod ukrajinskim embargom i naravno otkrivanje istine o povratku Krima u otadžbinu, o događajima iz 2014. godine, o tome kako su se građani Krima odbranili od neonacističkih nasrtaja 2014. godine i kako su svojom demokratskom i slobodnom voljom odlučili da pre svega proglase nezavisnost, a posle toga i postanu sastavni deo Ruske federacije. Što se tiče ovih susreta danas i sutra, glavne teme o kojima se ovde razgovara jesu BRICS kao jedna nova organizacija, odnosno BRICS Plus, nova organizacija koja je postala otvorena prema svetu, predstavljala je ranije, naravno nije ona bila nikada nepoznata od svog formiranja, ali predstavljala je nekako klub eksplozivnih zemalja koje je za članstvo koje je bilo rezervisano samo za najbogatije, najmoćnije i najveće zemlje koje se protive američkom imperializmu. Videli smo da ta organizacija doživljava transformaciju i zaista je ovde i ne samo na ovim susretima, već uopšte jako važna i jako prisutna tema. Takođe, termin koji se najčešće koristi ovde i od strane senatora Ruske federacije, deputata Državne dume i članova Ministarstva spoljnih poslova, ali naravno svih učesnika koji dolaze sa različitih kontinenta, jeste multipolarizam. Multipolarizam kao termin koji je često bio podcenjivan, o kojem se tek počelo glasnije da se govori nakon početka specijalne vojne operacije, odnosno nakon toga što je Rusija pokazala čitavom svetu da je imuna na zapadne sankcije, odnosno na nasrtaje zapada, da načini štetu Ruskoj federaciji tako što će izazvati političku destabilizaciju i ekonomski kolaps. A to je nekada bio naravno modus operandi Zapada, odnosno Sjedinjenih Američkih Država, kada god bi oni hteli da se obračunaju sa nekom državom koja je njima neposlušna i koja se nađe na putu ispunjanja njihovih interesa
ukoliko ni to ne upali, onda su oni bili naravno spremni na agresiju, što najbolje pokazuje naše iskustvo iz 95. godine u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj, ali naravno i 99. godine kada je NATO pakt izvršio agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Dakle, jednostavno, ljudi koji su patriote, kojima je stalo do suvereniteta svojih zemalja i koje poštuju naravno sve različitosti koje postoje među narodima i među državama, prepoznaju principe na kojima se BRICS zasniva i multipolarizam kao termin koji BRICS najviše forsira, dakle pre svega nemešanje unutrašnje stvari pojedinačnih država i princip ravnopravnosti, suvereniteta i slobode. To je nešto gde zaista sve zemlje mogu da prepoznaju i predstavnici zemalja koje su okupljeni oko to rusko-kineske pre svega Antante mogu da prepoznaju i tu antiimperialističku borbu, a i mogu naravno da pronađu iz istorijskog iskustva i svoje primere kako su Sjedinjene Američke Države pokušavale da utiču na unutrašnje procese u njihovim zemljama. Također, jedna od tema jeste i obračun sa takozvanim obojnim revolucijama. Dakle, to su ulični nemiri i svrgavanje vlasti na ulici koje, iza kojih Amerika stoji u posljednjih svakako 30 godina i ovde se konstatuje naravno i predstavnika Ministarstva spoljnih poslova, ali državne dume, ali naravno i učesnika koji ovde učestvuju iz afričkih zemalja, iz azijskih zemalja i Kine. Ovde učestvuje nekoliko ljudi iz zapadne Evrope i sveta medija, nekoliko čak i predstavnika alternative za Nemačku. Dakle, govori se uopšte o tome kako obojena revolucija funkcioniše i kako se zemlje od tih obojenih revolucija brane. Poziva se naravno često na primer i Turske i na primer Belorusije, na primer Kazahstana, ali i Saudijske Arabije i Irana, koje su zemlje koje su se uspešno obračunale sa pokušajima svrgavanja vlasti na ulici kroz takozvane obojene revolucije, a naravno ukazuje se i na tragične posljedice koje takav proces može da nanese jednoj zemlji, na primer Ukrajine, koja je čak prošla kroz dve obojene revolucije i kakvu je vlast iznedrila ta vrsta promene koja se desila u Ukrajini 2004. ali i 2014. godine. Tako da ja sam zaista veoma ponosan na orden koji sam dobio od Ministarstva spoljnih poslova. Smatram to priznanjem uopšte i za dosledno političko zalaganje Srpske radikalne stranke koju ja predstavljam, koja se dosledno zalaže jedina u Srbiji duže od 30 godina za najčvršće moguće odnose između Srbije i Rusije, ali naravno to je jedina antiglobalistička i antiimperialistička stranka u Srbiji. Takođe, ovde, kao što se moglo možda očekivati, da će se razgovarati, imajući u vidu termin u kojem se ovi susreti održavaju, o ishodu američkih predsjedničkih izbora. Ja mogu da napravim poređenje, imajući u vidu da sam i nakon izbora predsjednički 2016. godine, kada je Trump prvi put pobedio, takođe boravio u Rusiji. Tada je zaista to izazvalo šok i nevericu i iznenađenje, gde su ljudi na visokim pozicijama iz društvenog života i političkog života u Rusiji, čak javno i u televizijskim intervjuima i za naravno govornicama velikih skupova, javno čestitali Trumpu i smatrali to kao da se desila kolosalna promjena u uopšte pogledu na svet Sjedinjenih Američkih Država i da će to doneti naravno novu spoljnu politiku. Nakon toga u Rusiji, ali naravno i u drugim zemljama, usledila je neka blaga doza ipak razočarenja. A ovde se čini da ipak nema nikakvih komentara, dakle, na ishod predsjedničkih izbora. Ja ne znam da li je to zato što se ovde očekuje. Hvala vam što ste govorili za aktuelnosti. Mi vam još jednom čestitamo na ordenu koji ste dobili. A mi, poštovani gledalci, idemo dalje. Polako se završava 987. dan specijalne vojne operacije. Sada ćemo videti detaljan pregled situacije sa terena. Za prošedše sutke proizašli sljedeće izmjenjenja. На Купинском направлении отряды группировки «Запад» продолжают давить. Со стороны Новоселовского гвардейцы-танкисты 1-й армии на бронетехнике провели атаку. У пересечения лесополос экипаж одной бронемашины отделился, где направился вдоль другой посадки. Остальные продолжили следовать курсу. У следующего пересечения при преодолении заграждения ведущая бронетехника наехала на мину. Противник оказывал сопротивление с помощью артиллерийского огня,
Один снаряд поразил каток танка, к чему привело его обездвиживание. Там же произошло спешивание пехоты. Экипаж на одной единице бронетехники проехал немного дальше. На 1 километр расширяется контроль территории до максимально зафиксированных точек нахождения российской стороны. Возле северо-западной окраины Стельмаховки также делается полукилометровый закрас, включая наклон на ряд лесополос. В районе Кругляковки воины того же объединения после овладения этого села штурмуют позиции украинского гарнизона в Загрызово. На красноармейском направлении отряды группировки «Центр» продолжают давить. Юго-восточнее Лысовки украинский оператор FPV-дроном попытался уничтожить БТР. Из-за воздействия РЭП прилетел возле задней части этой единицы техники. Немного улучшено положение российской стороны. На подступах к Димитрову пока что наблюдается обработка позиций украинских сил. В юго-восточной части города летчики скинули 4 ФАБ-500 с управляемым модулем коррекции. Перед натиском сначала идет процесс улучшения положения на южном фланге. В районе Петровки расчеты БПЛА активно нагружают противника. В центральной части пункта украинский экипаж на М-113 возвращался назад. На пути его поразил первый дрон «Камикадзе». Противник, получив повреждения, проехал почти 600 метров. У перекрестка двумя баражирующими боеприпасами произошло последовательное добивание этой бронемашины. Вероятно, украинский экипаж добрался до места дислокации, так как в ночном событии ударным беспилотником поражено частное домовладение с украинскими силами. Это то же самое место, где дрон прилетел с противоположной стороны. В другом моменте в южной части Петровки тем же средством поражения ликвидирован украинский транспорт. Чуть позже, для 100% подтверждения, вторым беспилотником был осуществлен объективный контроль с показом его горения. На северо-восточной окраине Григоровки дроном ВТ-40 ликвидирован миномет противника. По всему району расчищался путь пехоте. После основательной подготовки в дело вступило мотострелковое подразделение, которое на 3 бронемашинах направилось к южной окраине Петровки. Возле железной дороги начался обстрел украинской позиции в лесополосе для его подавления. Там же произошло спешивание пехоты, которое приступило к зачистным мероприятиям. Вся бронетехника целая откатилась на исходные позиции. Заявлено об успешно проведенной атаке. На 2 километра расширяется зона контроля. Южная половина Григоровки становится серой зоной. Воины не остерегались получить урон в бок. В районе Новодмитровки также заметны изменения. В западной половине села украинский экипаж из танка обстреливал атакующих. Тем самым противник обозначил присутствие воинов. Как минимум, бойцы 51-й общевойсковой армии отодвинули украинский гарнизон на 1200 метров. Несмотря на сопротивление, воины каждый день продвигаются вперед. В районе Волчонки гвардейцы 114-й бригады окончательно сломали оборону противника. В ходе наступательных боевых действий расширили контроль территории на дистанцию не менее 3 километров. На западной окраине пункта бойцы водрузили флаг своего соединения на крыше постройки. Также указано, что освобождение Волчонки произошло сегодняшним днем, 5 ноября 2024 года. Терекон между обогатительной фабрикой и этим селом также переходит под контроль российской стороны. Впереди следующий пункт – Степановка. Сам противник уже признает потерю контроля над тем селом. В направлении Успеновки отряды группировки «Восток» продолжают давить. Гвардейцы 57-й бригады в очередной раз провели атаку. Севернее урочище «Константинопольская дача», штурмовая группа на единице бронетехники вдоль лесополосы направились к поперечной посадке. В конечном итоге дальневосточники достигли цели, где произошла высадка пехоты. Территория южнее урочища и дефиксации воинов переходит под контроль российской стороны. Площадь продвижения составляет 30 квадратных километров. Восточнее, на подступах к Трудовому, бойцы также давят. На 1 километр улучшили положение по переднему краю. Столько же остается до самого села. В Курском регионе продолжаются бои. В Глушковском районе бесстрашные додавили противника. После уничтожения ВСУ на этом участке гвардейцы парашютно-десантного полка, находясь под прикрытием артиллерии, дошли до самой границы у южной окраины Нового Пути. В месте прохода инженерного заграждения установили мины шлагбаум. Создали препятствия для недопущения проезда противника через этот проход. После установления десантники успешно вернулись назад. Полностью восстанавливается контроль российской стороны в этом районе, суммарной длиной в 12 километров. Ослаблено давление на Глушковский район.
В районе Малой Лохни северяне продолжают нагружать украинские силы. Дроноводы ударными беспилотниками находятся, уничтожили БМП и танк противника. Место поражения у северо-восточной окраины хутора Никольский и в лесопосадке у железной дороги. В Дарьино продолжает работать авиация. В очередной раз скинуты ФАБы с управляемым модулем коррекции по территории молочно-товарной фермы. Противник задействует данный участок в качестве основного укрепа по удержанию этого пункта. Летчики регулярно там ослабляют украинский гарнизон. Бои продолжаются. Pregled situacije i napredak ruske vojske, a ruske snage zauzeli su još dva naselja na istoku Ukrajine, Maksimovku i Antonovku. A sad će gospodin Petrović sve to detaljno da nam pokaže na mapi. Vidite, ruska strana je dugo se borila za ovu situaciju, da stvarno može da napreduje na nekoliko važnih pravaca, od kojih je najvažnije levo krilo Pokrovskog pravca. Dakle, čitav rebus uspeha ruske strane u 2024. godini vuče pre svega korene u pobedi kod Avdevke. Ako vidimo ovde Donjeck, milionski grad, evo ovde je bila Avdevka i ruska strana je tu u februaru uspela da zauzme, da pomeri liniju fronta 9 km, inače u vazdušnoj liniji do Obronaka Donjecka je 13 km, onda su širili dalje na Vastočkino, Berdiči i bio je veliki bingo kada su zauzeli Čeretino, jer je to omogućilo jedan duboki prodor i na jednom je ruska strana uspela čitav ovaj prostor da zaokruži, da ga poveže sa ugljedarskim pravcem i negde oko septembra napreci prilično brzi za ove prilike su se primakli Pokrovsku na 10 km i Mirnogradu na polovini od toga. Tada je ruska strana, otprilike, evo tu je negde Pokrovsko, nije beležen, jeli, ali otprilike tu bi bio, čitav levi flank, levo krilo, je se baziralo na tri ključne tačke. Prva tačka je bilo Selidovo, druga tačka je Kurahovo i treća važna tačka je Ugljedar. Ruska strana je uspela da zauzme Ugljedar i na taj način pomeri iz ovog pravca liniju fronta napred i čitav ovaj ugao ovde da dovede u pitanje, naročito posle pada Selidova. Tu su se vodile teške borbe i ruska strana je posle mnogo menjanja, jedna ili druga strana je zauzimala centar, to je trajalo oko mesec dana, zauzela Selidovo i sada Kurahovo, ako padne, ono je otprilike tu, jeli? Pala je Kurahovka i ovde vidite, evo ovde je Kurahovo, iako nije obeleženo, znam po akumuliranom jezeru, vidite. Otprilike oko 50% to, evo vidite, mi sad ulazimo u veću kartu i evo vidimo glavne pravce, evo ga Selidovo, vidite, ovo je sad uvećano. Da bismo vladeli situacijom, prvo gledamo Pokrovsk, eno ga gore, pored njega je Mirnograd. Dakle, tu u frontalnom delu, u engleskom jeziku kaže front, nasuprot jednom drugom, tu se stoji Mirnograd oko, verujte gore, oko, nema celi kilometar, do Pokrovska 4,5 km u vazdušnoj liniji. I tu se stalo. Zato što se ide ovim levim krilom i vidite, palo je Selidovo, vidite kako se već pomerio front, nagjeo se, čitav ovaj prostor da proguta, čitav taj prostor, jer je ovde pao otprilike Ugljedar i ovde se vode žestoke borbe za Kurahovo. Ovde je Kurahovka, vidite, ona je pala pre par dana, već se pomerio ozbiljno front i ovde je to jezero akumulirano, već je dobar deo jezera se nalazi u ruskim rukama i evo, to je bi bio završni udarac. Ako je ovde Ugljedar, vidite, već ne vidimo Ugljedar, jer se došlo do Bogojavljanke. To je ozbiljan napredak, mislim, za jedan front, za ovde je taj ćošak, vidite, tu je Kurahovo, koji je glavni pravac. I sad ruska strana, pošto je uzela gore Selidovo, umesto da ide ovde i da se bori, oni će, uzeli su Maksimovku, pokušati, već se ovde se ide da zatvore sve ovo. U dosadašnjem toku sukoba, ako vratimo film na 2014. godinu, da su Ukrajinci popili nokaut, to je bilo oni kotlovi u kojima su se našli, molili su za mir, to je bilo 5. septembar 2014. Drugi nokaut je bio ovaj Debaljcevski džep. To je bilo u februaru 2015.
Putin se umešao i oni su nekako isto tu su bili ukotao. Sada toga nema. 2,5 godine. Zašto? Iz dva razloga. Američka strana, odnosno NATO, daje perfektne logističke informacije Ukrajincima i oni izbegavaju zarobljavanje koliko je moguće. I drugo, sama ruska strana, kada se ukaže prilika za tako nešto, pusti ventil da se oni izvuku, jer bi tu bile veliki gubici sa jedne i sa druge strane. Međutim, ovde, i vidjet ćemo kod Kurska, postoji šansa za masovni obuhvat, nešto što prevazilazi taktička dejstva jedinica. Ako se ovo zatvori potpuno, već sada Ukrajinci, ako bi se izvukli, moraju da ostave tehniku i ogromne zalihe provijanta i da pokušaju da se provuku uz velike gubitke. Međutim, znajući njihovu političku prednost vrhovne komande, setimo se da kada se desilo operacija Saturn, kada su Rusi kod Stalingrada 17. novembra probili gde su bile italijansko-mađarske snage i okružili armiju, oni su mogli da se izvuku, ali Hitler nije dao da se napušta Stalingrad. I oni su na kraju iz političkih razloga doživeli krah. Ovde, ako političko rukovodstvo ne dozvoljava da se povuku iz Kurahova, a setimo se, kod Selidova su se izvukli. Oni su se izvukli kod Selidova, izbjegli. Njima preti ozbiljan kotao koji bi imao velike posljedice, ne samo za uzeće čitave ove teritorije koje je gotovo izgubljena ako ne pokušaju da probiju, što je mala šansa, jer oni nemaju bitne rezerve. Sada je na pitanju ukrajinska komanda. Da li oni uopšte imaju rezerve koje bi na nivou brigade ili dve pokušali da deblokiraju ukrajinske snage u Kurahovu? Ako ih nemaju, onda se Rusima smeši najveći bingo od početka sukoba. I zato je ovo, i šta sledi iz toga? Zauzeće velike teritorije, čitav levi flank, što kažu Rusi, levi bok se zauzima i ide se pobedonosno onda na Pokrovsk, kao glavni zgoditak koji bi mogao da kruniše jednu briljantnu operaciju u 2024. godini koja je počela sa Avdejevkom. Na drugim linijama fronta, dakle ovde, preti da se ozbiljno dođe do kraja i da se ide na stepu. Evo, još jedan puta, to je čitav ovaj, vidite, prostor. To je čitav prostor i bingo Pokrovsk. Pokrovsk je raskrsnica puteva i tu se nalaze ozbiljne zalihe uglja za koks koje koristi ukrajinska strana. Drugi, istina, mnogo manje bitni dobici su bitka u Toretsku i bitka u Časovom jaru. Zašto? Ovde je treći, poslednji utvrđena linija odbrane u Donbasu, a to je Konstantinovka. Evo, vidite, evo ga. To se sad lepo vidi. To se lepo vidi. Evo, imamo ovde Toretsk i Toretsk u kome se vode borbe. New York je pao. Da vratimo film, evo ga New York ovde. Dakle, New York je pao pre oko mesec dana. Zašto je bitan Toretsk? Znači, da biste razumeli, tu je New York Toretsk, sve se to dešava u aglomeraciji Donbasa, a tamo je ono što smo gledali, udaljeno, dakle, ovo je uvećano, tamo je čitava priča oko Pokrovska. Odavde je bitno, jer je tamo Konstantinovka, oko 15 km po dijagonali. A to je poslednji, treći utvrđeni pojas u Donbasu, Konstantinovka, Druškovka, Kramatorsav, Jang. Prilaz odavde, dijagonalno Konstantinovki, zapravo ako padne Toretsk, a ovde se žestoke borbe vode, moramo da kažemo, to ova strelica pokazuje, Ukrajinci pokazuju žilavost i uspeli su da povrate deo centra, međutim Rusi i dalje napadaju, idu i na krivne pozicije i čini se da će Toretsk pasti. Tada se ide na Konstantinovku, a šta se dešava malo severnije? Je Časov jar. To je Časov jar, ako bismo mogli da vidimo Časov jar. Dakle, Časov jar, evo ga tu. Frontalno, 15 km je Konstantinovka. Dakle, tu je Konstantinovka, ovde su iskopine gline, veoma teški tereni, ovo je na velika uzvišica. Ovo je nastavak borbe za, za Bahmut. Ovo je 15 km, 10-15 km udaljeno od Bahmuta, to je taj bahmutski rebus. Ako se posedne Časov jar, jako mnogo vremena je trebalo da se posednu istočne teritorije od vodokanala. Ovde su trajale bitke godinu i po dana, sigurno. Pao je u maju 2023. Bahmut i
Turski od tada se bori, samo bi podsjetio Kurdjumovka, Kleševka, ovaj, onda imamo ovde Ivanovskoje, koliko je krvi tu prolijeno za ovih godinu i nešto dana, da bi Rusi ovladali istočno od vodokanala i sada, što je jako teško, ušli su u časov jar. Ulazili su 4-5 puta, bili izbacivani, međutim, u posljednji mesec dana, sad se postavlja pitanje, zašto Rusima uspeva u posljednji mesec dana nešto što ranije im nije uspevalo? To je rebus ovih kurskog napravljenja. Dakle, Ukrajinci su uzeli najbolje trupe i udarili su na Kursk i udarom na Kursk dobili su veliku medijsku pažnju. Ovde je slabo naseljeno, slabo branjeno, aplauze su dobili finansijsku i drugu pomoć u zapadnim medijima, jel i to je trebalo da pomogne verovatno i vladajućoj strukturi u Americi. Međutim, kada su se ti aplauzi razišli, oni su se našli na jednom prostoru bez utvrđenja sa ruskim trupama koje su sabrali oko 50.000 ljudi i Ukrajinci su u defanzivi. Izgubili su potpuno ovaj zapadni deo. Bilo je oko 1600 kvadratnih kilometara, sada nema 700-800 ovde. Ovo je sve izgubljeno. Evo vam ovde Ljubimovka, koja je u srcu zapadnog dela, koju su Rusi pojeli u prethodnih mesec dana. I ovde se vodi ključna bitka. Ukrajinci zaista se žestoko drže. Ako bi se ovde zatvorilo ovaj usko grlo, dobro, usko grlo je termin u ekonomiji, ali ovde bi mogli da zaista je usko grlo ovde, onda bi ovaj deo trupa bio odsečen. Ukrajinci i dalje izbegavaju da se povlače iz političkih razloga. Kad bi se povukli ovde, iskoncentrisali oko Suđe, oni bi još neko vreme mogli da se bore. Zašto se oni ovde drže? Zato što postoji politička mantra Zelenskog da će on da menja deo kurske oblasti za oblasti ruske. A ovde nema ni 700-800 kvadratnih kilometara, Rusi drže preko 120.000, dakle ovo nije ni jedan 150. deo, dakle ima manje od 2/3%. Međutim, u političkoj ravni, kada on govori i tako dalje, to ima neki značaj. Meni se čini da sa dolaskom gospodina Vensa, koji se izražavao više puta da ne želi da se produžava, da sve te kulise, igre gube smisao i samo da završim dole sa časovim jarom. Ako se priđe Konstantinovki i od časovog jara i dole od Torecka, vrlo teško i sad se probija ovde front i kod Kupjanska. Ukrajinci su izvukli iz Kupjanska sve civile, administraciju i vojska se drži na 2,5 km su Rusi došli, a ovde su rasekli ovaj put i došli do reke Oskol, čime su u stvari podelili front na dva dela. Ako vam kažem, vidite Seversk, gde se primakao, to je ostatak druge utvrđene linije u Donbasu, pošto su pali Soledar u februaru 2023. i u maju je pao Bahmut. Sada Seversk štrči. I sada Rusi ovde dolaze do Jampolke. Ako nastavljaju da se približavaju, oni se sa severa primiču tom poslednjem utvrđenom delu odbrane u Donbasu, a to je Slavjansk, ovde je Kramatorsk, ovo je Druškovka i Konstantinovka. Onda bi Ukrajinci morali da evakuišu Seversk jer bi pretilo da se nađu u okruženju. Kada se sve sagleda, ovde nemamo vremena i ovde se pomera front, jeli, kod Rabotina posle dužeg vremena u rusku korist. Čini se da ruska strana dugotrajne rad koji je imala uništenja kvaliteta ukrajinskih trupa, koje kvantitativno još uvek drže liniju fronta, ali pada kvalitet, dolazi do erozije morala, daje rezultate i ja mislim da je velika opasnost da, a ne verujem u to, mislim da političko i vojno rukovodstvo, postoje neki krugovi u biznisu u Rusiji koji su spremni na kompromise, ne bi trebalo ni na koji način da prihvate primirje, jer u sledećih mesec, dva dana mogu se očekivati više bingo rezultata, pre svega obrušavanje čitavog ovog dela koji sam naveo,
pad verovatno Pokrovska, Toretska i možda Časovog jara i bitka za Kupjansk. To su sve podovi dugoročnog, mukotrpnog ulaganja ove ruske strategije. Najzad i poslednje što ću reći, na Harkovskom napravljenju Ukrajinci su potpuno vladaju situacijom, zamrzli su ruski prodor ka Harkovu kod Lipaca, odbacili gore prema granici, a u Volčansku je situacija pate, vode se borbe u već porušenom gradu. Kada se sve, mislim da je taj front dao rezultat, jer su oni odvukli ovde deo trupa i oslabili svoju odbranu ovde, i čak je Putin rekao na ranije pitanja da li idu na Harkov, on je rekao da idu samo na tampon zonu. Mislim da Rusija u sledećih mesec dana može doći do takvih rezultata kakvih nije došla u inače uspešnoj 2024. godini na frontu. Da, a vidjet ćemo sada Rusija jače i svoju flotu, vidjet ćemo porinuće ledolomca Čukotka. Prašu razrišenje na spusk. Spusk razrišaju. Antiću, kako vi komentarišete, to videli smo ovaj ledolomac, videli smo fregatu Admiral, videli smo zapravo sve veće jačanje. Da, ono što je nosač aviona za SAD, to su ledolomci u Rusiji. Šalu na stranu, Rusija ima mnogo veću potrebu za vozilima tog tipa zbog ispitivanja Severnog pola, Antarktika, prevoza nafte, kontrole Severne polulopte i zbog novih morskih puteva na severnu od Rusije za prevoz nafte. Konačno su videli da mogu da budu i pod sankcijama za lukrativne energente. S tim u vezi, siguran sam da će uložiti milijarde dolara da pojačaju svoju flotu. Koji je tip modernosti ovog ledolomca? Ja sad nisam stručnjak da pričam o tome, ali svakako za rusku ekonomiju i za vojnu industriju to ima sigurno značajan efekat. Znamo da Rusija raspolaže značajnim podmornicama. Petrović je ovde pre par nedelja pričao o taktičkom i strateškom potencijalnom nuklearnom napadu u slučaju sukoba sila, gde Rusija praktično ima, koliko sam razumeo, veliko preimućstvo zbog tih podmornica, gde može, što zbog veličine teritorije, što zbog tog drugog aperkat krošeja preko tih podmornica. I ti ledolomci, u primer tome, samo i vjerojatno pojačavaju tu geopolitičku situaciju. Ispostavilo se da su te atomske bombe praktično najmoćnije kao sredstvo odvraćanja, ne kao de facto korišćenja, tako da ruska moć, ljudi je zovu meka moć, u stvari to su samo krvoločni ti zubi neki na koje niko ne sme udari. Vezano za ovu ukupnu vojnu operaciju, narednih par meseci stvarno bi mogli da budu možda ključne. Da li će da budu neki bingo zgodici ili će se raditi o nekim urušavanjima ukrajinske armije, treba videti. Čuli smo Zelenskog posle Trumpa da njemu je praktično žao što je Trump pobedio i može vrlo lako da dođe do velikog broja dezerterstva u ukrajinskoj vojci, može dođe do nekih prevrata, pučeva, može će pritisak što vojnog, što političkog liderstva, ima i ostalih političkih lidera u Ukrajini, u radi, u ministarstvama, otkud znam, u tim nekim njihovim drugim telima, na poziv za Zelenskog, na pokušaj nekog separatnog mira, pregovora ili makar zadržavanja situacije, a priča o zameni ove ruske teritorije za ukrajinsku, mislim da je to, vi ste rekli, to je 2/3 1%. Da. Da, a politički u ravni, kako je Petrović rekao, ispada da ajde da se zamenimo, quid for quo, što kaže Trump. Takođe, ruska pozicija bi dominantno jačala na ovaj način. Nisam siguran da će Amerikanci
ni reterirati, ali ono što je mnogo bitnije za Putina, neće povećavati svoje ulaganje. Takođe, pozicija Evrope će ovde biti jako interesantna, s obzirom da sa Trumpom Evropa vrlo verovatno ima slobodnije ruke da donosi samostalne odluke, a to bi praktično značilo po onoj kineskoj mudrosti daleke vode, ne gase vatre, što će reći ni za Nemce, ni za Francuze nikakav sukob nije prioritet, njima je čak Ancila, sluškinja nacionalne ekonomije i politike i migranti ukrajinski koji su, koji oni o njima ne brinu, koji su im u Parizu, u Berlinu, u Kelnu, oni o njima ne brinu, a ne, a sigurno nemaju kapaciteta da šalju ekspedicije, tenkove i tako dalje. Znamo da su im ekonomije ugrožene, pogotovo Nemačka, Francuska kao druga ekonomija Evrope ne beleži neke velike prosperitete, a generalno Evropa kao kontinent sa nekih svojih 400 miliona stanovnika, hajde da kažemo, to vam je manje od 5% populacije sveta u ljudima. U ekonomiji je to nekoliko puta više od toga, ali i dalje to nije ona Evropa koja je do 18. 19. veka vedrila i oblačila. Takođe, sve ovo što se dešava sa zemljama BRICS-a, i Aleksandar je pominjao ovde na video linku, je bio vezano za BRICS, mislim da će ta organizacija imati mnogo veći uticaj na dugoročno rešenje situacije Kijev-Moskva, nego što to sada imaju SAD i Vašington. Znači, na dugoročno, to je ono na smirivanje, primirivanje, na razmenu studenata, na meke one, za razmena ambasadora, puštanje zatvorenika, možda jedni drugim budu gradili teritoriju. Mislim da te mirnodopske faze i banka BRICS-a i generalno to novo rukovodstvo BRICS-a, BRICS++, bi moglo mnogo bolje da ponudi i Ukrajincima i Rusima i uopšte da pokažu svetu, možda im je ovo čak i presedanska situacija, BRICS, da oni mogu da reše i te neke. Da nisu samo, znači, ekonomski savez, da nisu samo kao neke antidolarski, antiamerički, da su kao neka nova globula, neke nove ujedinjene nacije na neki svoj način koje mogu da obuzdaju obe strane u sukobu, u ovom slučaju jednu iz BRICS-a i drugu Ukrajinu. Jer Amerika će biti nezainteresovana za sukobe, vrlo verovatno, možda ne totalno, ali možda pomalo, ali neće dolivati, a Evropa je sada konačno može da prizna svoju praktičnu impotenciju i nemoć i nevoljnost za rešavanje i za učešće tih sukoba. Bilo vojno, bilo ekonomski, bilo politički. Evropa grca u svojim problemima, u svojim demokratijama, u svojim piketijima, u svojim podelama na Francuze, na Nemce, podelama na Severnu Evropu, na Južnu Evropu, na nove članice koje dolaze, na smanjenje populacije. Pitali ste me ovde za te hrišćanske vrednosti. Evropa je isto i tu jako podeljena, prirodni priraštaj je negativan, odnosno pozitivan je kod migrantskih grupa. Multikulturalizam je umro u Evropi, migranti, Saraceni i muslimani su nastavili da budu to što jesu, što je super, ali loše za Evropu, nisu postali Evropljani. Doduše, ni Evropa im nije pružila neka velika vrata, jer san Evrope je bio da ne samo da budu Evropska unija, već da budu nacija Evropa. Nacija Evropa. Evropa je sada Evropa nacija. I normalno kad je dolaze nove nacije da se one drže, pa mi smo nacija jer ste vi Evropa nacija, niste nacija Evropa. Možda da je Evropa nastala od zajednice za ugalj, za čelik, da su rekli, ko što su Jugosloveni bili i kod Tita i kod kralja Aleksandra, i jedni i drugi su jako volili da izgrade nekog Jugoslovena kao takvog. Evropa od početka to nije želela i vrlo verovatno sada plaća svoju političku i ekonomsku cenu. Gospodine Jovanoviću, kako vi komentarišete sve intenzivniji rast tehnološkog potencijala Rusije? Da vam kažem jednu, samo da u smislu dopune ovoga, ove dve teme su povezane. Ukrajinski rat i izbori u Americi su u direktnoj vezi. Rekao bih da je ovo trenutak kada se čitava stvar lomi, da je u prelomnoj fazi sa dolaskom Trumpa na čelo Amerike, iako tu naravno on će biti suočen i unutar Amerike sa raznim strukturama, snagama. Ima još dva meseca do njegovog nastupa direktnog u funkciji predsednika, znači još uvijek se svašta može ispodogađati i u lošem smislu, a da dočeka njega sa nekim vrlo, kako da kažem, problemima koje u ovom trenutku možda nisu još uvijek ni prisutni. Naprimer, postoji jedno novo tumačenje, sve više se čuje u poslednje vreme, da ovaj front u Kursku, u Kurskoj oblasti, zapravo nije samo neka sporedna epizoda koja treba da posluži razmeni teritorija eventualno ili da impresionira zapadno javno mnjenje koje inače odvaja ogromne pare, naročito Amerikanci,
za finansiranje ovog rata i za i u vidu oružja i u vidu novca, nego da ima, nego da je to zapravo trebalo da postane centralni front ili glavni front ili prvi front, a da se ovaj polako pretvara u sporedan, front drugog reda. A šta su argumenti za takvu neku tvrdnju? Zato što su Ukrajinci povukli najelitnije, ako uopšte kod njih može se govori o elitnim jedinicama, jer su oni, njihova vojska je jako oslabljena, umorna i tako dalje. Znači sve što znamo, što se do sada događalo za ove tri godine. Ali ipak, tu je dosta stranaca. U Kurskoj oblasti je mnogo poginulih stranaca, 20.000 je vojnika pobijeno, Rusi su potukli 20.000 vojnika, među njima mnogo stranaca, Francuza, Engleza, Nemaca, Poljaka i tako dalje, i Amerikanaca. To znači da je taj front zapravo trebalo da bude nešto što je konačni cilj ovog rata, a to je udar na Rusiju, a ne samo kao nešto što je pomoć, što treba da ostavi nekakav utisak ili da posluži za neke usputne stvari, kao što je neki mirovni pregovor i tako dalje. Zapravo, oni su tamo odneli, odnosno Zapad je tamo poslao najbolje oružje. Tamo su svi najbolji avioni. Vratit ćemo to sve, dragi gosti. Hvala vam što ste večeras bili sa nama. Poštovani gledalci, došli smo do kraja naše emisije. Vi ćete za kraj videti nešto o ruskoj moći. Da li je to zapravo Boži dar tog pravoslavnog naroda? Hvala vam što ste bili sa nama i naravno ostanite uz naš program. Prijatno večer. Мы русские, из Грозного и Пскова, из Нальчика, Донецка, Чебоксара. Мы русские, в широком смысле слова, мы разные, и это Божий дар. Мы мирные, но точно не страдальцы. Когда отчизне угрожает враг, показывают русские, как пальцы сжимаются в один большой кулак. Мы все плечо к плечу, когда за нами Тыва, Алтай, Хакасия и Крым. Мы все врага готовы рвать зубами. Мы русские, значит, победитель.